Narodni budilnik, tako se zove knjiga mog gosta ovoga jutra, Dragana Miloševića. I ova knjiga se bavi i sudbinom nešto više od 130 znamenitih Srba vezanih za našu istoriju, veoma važnih Srba o kojima malo znamo. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao. I sam naslov Narodni budilnik simboličan, da se probudimo. Tačno tako. Mislim da nam je potrebna svima danas jedna istorijska lekcija, lekcija jednog podsticaja da od zaboravljene prošlosti izvučemo odgovarajuće zaključke i na taj način doprinesemo da se najveći srpski greh na neki način otkloni, a to je nesumnjivo zaborav. I zašto baš 7 sati na budilniku? Pa u nas Srba taj broj pravoslavaca posebno je veoma srećan i veoma značajan broj. Inače, sve akcije Karađorđa u početku obnove naše državne institucije su počinjale otprilike u to ranu zoru u vremenu od 7 časova ujutru. Sad mi naravno ne možemo da pomenemo sve te ljude koje ste vi svrstali u knjigu, rekla sam ima ih više od 130, ali ajde ovako da kažemo, ko je ta osoba koja je za vas bila, na primer, nešto novo, najveće iznenađenje i po čemu je značajan? Ja sam tu ličnost veoma dugo posmatrao, čitao sam njoj veoma pažljivo, a ja je posebno želim istaći i zbog brojnih vaših cenjenih gledalaca, a i zbog onih svih koji, kad sam upoznao sa tom ličnošću, bili su veoma iznenađeni i znatiželjni da doznaju više o toj ličnosti. To je nesumnjivo trostruki grof, gospodin Sava Vladislavić, Srbin iz Hercegovine, koji je živeo u drugoj polovini 17. i u prvoj polovini 18. veka. Po Jovanu Dučiću, našem jednom od najuglednijih Srba, to je najveći čak Srbin svih vremena. Dakle, trostruki grof Sava Vladislavić je po meni dominantna ličnost, pored svih brojnih, da nam ne zameri neka od njih. Dobro, sad ovako interesantno jednu stvar bih rekla, to je knjiga je nastala tako što ste vi na svom Facebook profilu pisali o ovim velikim ljudima. Samim tim stizali su vam komentari, sve veći broj prijatelja, sve više ljudi se interesovalo i zanimalo za to što pišete, ali saznali smo i da ste apsolutno bili maltene najveći protivnik ove društvene mreže. Šta se promenilo? Pa jeste, znate, kad pogledate na Facebook, ja sam stvarno da otvorim svoju stranicu bez žao kao đavo od krsta. Jer koliko sam upoznat bio sa time, za beznačajne, trivialne stvari vrlo često se koristi ta najmoćnija, definitivno, društvena mreža kad su u pitanju komunikacije i informisanost. Međutim, želeo sam jedan mali eksperiment da napravim. Da li je moguće tako moćno sredstvo upotrebiti za borbu protiv onoga što je po meni najveći nacionalni protivnik u ovom trenutku za našu državu i za naš narod? I zaključak je da je da. Apsolutno da, jer i ja sam prosto iznenađen reakcijom. Prve reakcije su kad sam ja počeo da saopštavam postove o tim značajnim ličnostima, čak preko 100 je tu navedeno i nekih značajnih događanja u istoriji naše države. Od prvih 20-30 mojih prijatelja, neverovatnom brzinom multipliciran je broj zahteva za prijateljstvo, tako da je to pružalo mogućnost da do mojih tekstova dođe daleko veći broj učesnika. I mogu reći da smo onda tu napravili jednu, hajde da kažem, podigli smo jednu kulturološku interakciju između mene koji puštam te postove i oni koji čitaju te postove. Da je to jednog trenutka uz njihovu dopunu postojala jedna zajednička, vrlo kvalitetna, da kažem, prosvetiteljsko-edukativna slika. I onda možemo da zaključimo da je sada Facebook za vas onako jedno socijalno prihvaćen. Apsolutno, i ja ga čak preporučujem i za mnoge druge pozitivne akcije. I naravno nije sve sigurno moglo da stane u jednu knjigu, postoji verovatno još ljudi, ličnosti koji zaslužuju isti ovakav tretman. Jeste samim tim sebi zadali novi zadatak? Pa kao što su ovi koji su čitali, meni dragi prijatelji, na neki način i koautori ove moje knjige, negde
posle 3 meseca objavljivanja postova insistirali da to sve objedinimo i ukoričimo u jedno ovako izdanje, nameće se sada potreba naravno i na dopunjena izdanja i za neke nove kvalitete koje ćemo, nadam se, već tokom ove godine početi da realizujemo. Međutim, ima tu veliki broj već sad poziva posle jedne fantastične promocije sa kojom sam i ja iznenađen. Zamislite u Srbiji, ja se molim Bogu da dođe vreme da književne večeri budu opet tako posećene kao u neko vreme Gece Kona, jedne od ličnosti koje posvećujem posebnu pažnju ovde, najvećeg izdavača i čoveka koji je uspeo da postane jedan od najbogatijih ljudi zato što je izdavao kvalitetne knjige i što su čitaoci posećivali književne večeri i čitali te knjige. Dakle, u Ruskom domu, ja i ovom prilikom zahvaljujem Upravnom odboru doma što nam je omogućio da u tom predivnom ambijentu napravimo prvu promociju i onda je Udruženje kultura i gospođa Žana Živaljević, koja takođe dužim nesebičnu zahvalnost za koordinaciju i pomoć u ovom radu, moj recenzent Toma Kresović, poznati publicista, doneli smo odluku da ispoštujemo zahteve, da nastavimo sa tim promocijama po Srbiji. I mi već sad imamo zakazanu sledeću promociju. Samo bih vas sad prekinula i rekla, ajde da kažete našim gledalcima šta ste vi inače po obrazovanju. Pa ja sam završio Prirodno-matematički fakultet u Beogradu, odsek fizičke hemije, u mojoj knjizi... Zato i pitam otkud, eto, malo ste prešli u društvene nauke. Pa ima tu jedna predivna Danteova izreka koju ja veoma uvažavam, u kojoj on kaže da su najmračnija mesta u paklu rezervisana za one koji ućute u vremenima velike moralne krize svoje nacije. Nema razloga da prirodnjaci ne uzmu učešće u ovakvim trenucima u našoj zemlji. I iz istih razloga, malo pre napomenutih, i naša kuća snima serijal, možda ste imali prilike da gledate, Zaboravljeni umovi Srbije, i da kažemo da je ekipa upravo počela snimanje novih epizoda u do sada neviđenom formatu. Uspeli smo takođe da istorijske ličnosti fiktivno dovedemo u savremeni televizijski studio, pa će gledaoci tako imati priliku da između ostalih vide intervjue sa kraljem Aleksandrom, Nikolom Teslom, Milanom Stojadinovićem i mnogim drugima. Hvala vam najlepše na ovom gostovanju. Hvala i vama.